Bila je scena jedna isto, Muntari, Suli Muntari, nešto je nervozan bio taj dan, ja mu proturim kroz noge, prođem ga i on me šutni, sve snage. I sve snage me šutni. I ja ustanem, ono, maheno, šutno me nenormalno. I ovi stari kao Suli, nemoj to da radiš, ovo, Mourinho nije bio tad na treningu i sutradan dolazi i kaže mi, zvao me Stefi, me zvao. Stefi, čuo sam da je bilo juče nešto u treningu, slušaj, sljedeći put, ako ja budem bio, ako se to bude desilo, ako ga ne bude šutno dva puta jače, ideš iz kluba, to ti ja kažem. Ne, tako da, imao je neku, nešto prema mene, kažem, cenio me, cenio. Verovao je da mogu da napravim nešto.